Ćao, Raš, kako se osjećaš sada nakon što je prošlo ovo sve? Pa velik spektakl, velika mi je čast, kao što sam rekao i na Bini, da sam mogao se pojavim sa Privićkom na njenom koncertu, znajući šta je već sve dostigla. Tako da velika je čast i euforija je pogotovo velika bila prema što sam izašao na Binu. Nisam dugo osjećao tremu pred nastupom. Kako si reagovao kada ti je stigao poziv za koncert? Nisam verovao, mislio sam da je ono skrivena kamera, ali eto, drago mi je da je Privićka prepoznala kvalitet u tome da možemo da se pojavimo zajedno na Bini. Hvala joj puno i želim joj stvarno svu sreću. Pa da, odmah, pozvala mi, rekao sam, to je to. Ona tebe zvala lično? Da, pozvala mi. Pa ništa, rekla je, voljela bi da budeš gost na mom koncertu, ja sam rekao, naravno, mislim, ako imam nešto zakazano za taj datum, otkazat ću ga, dolazim na tvoj koncert, to je, ne može se propustiti. Vidio sam te publike jako vole ovdje u Osijeku, svi su pevali u vas tvoje pesme, pa jel imaš možda ti u planu da u skorije vreme napraviš neki veći koncert? Ili je potrebno još možda vremena za to? Pa treba još vremena za tako nešto. Ne vjerujem da je moja karijera još dovoljno zrela za tako nešto, iskreno. Na Netflix anketu u Zagrebu nedavno i mnogi su nam odali tvoje ime i naučilo da bi se bi naš vas dvojicu volio da vide u Areni u Zagrebu. Da li misliš da je to legitimno s obzirom da ste veoma toplo odlikom vaše publike, da li biste volio da zapravate vašu Arenu? Pa definitivno da je Arena jedan od ciljeva. To bio bi, lagao bi kad bi rekao da nije, ali stvarno ne znam koliko smo još zreli za tako nešto. Mislim da bi se napunila arena, mora ipak da postoji neki balans u publici, da nas ne slušaju samo ljudi naše godina, nego malo i stariji, zato što nema nas 20 miliona u državi, malo nas je manje, tako da mislim da mora malo veća publika da ima sluha za to što mi radimo. Tako da još uvijek nije vreme, ali bit će jednog dana, nadam se. Videli smo da je tu uvijek tvoja lepša. Jeste. Kako je reagovalo tvoj nastup? Oduševila se kao i na svaki nastup. Kako ste proveli današnji? Fenomenalno, jutro smo se našli, uživali, neke stvari su moje privatnosti, neću da otkrivam, ali eto, dan zaljubljenih i morali smo ga provedemo zajedno. Možeš li da mu otkriviš čime se iznenadio? Ljubavlju.